Evo idemo dakle u Dansku, sad će biti zanimljivo da vidimo koliko može Kopenhagen stvarno, jer ekipa Kopenhagena sa jednom od najgori go razlika, pa samo su 19 primili u dva meča, prosto neverovatno koliko su tad bili loši. Doduše imao i Napoli svoje blistavi trenutaka, dao je 7 golova Sparti u Pragu. Delija Park je spreman, bar da pokuše da odigraju što je bolje moguće. Imaju oni nade, naravno, kad su već dovde stigli, naravno da su napad ne predaju. Mada Napoli je favorit, realno, kao i Real protiv Salzburga, Real Madrid. To su dva favorita. Ove dva meča, Villarreal, Liverpool i Benfica, Atletico Madrid, tu nema favorita. To su mečevi gotovo da ne možemo. Jeste blagi Liverpool i Atletico, ali vrlo blagi favoriti. Ovde već izrazito deluje da je Napoli favorit. Izrazito i Real Madrid favorit protiv Salzburga, ali ne mora da znači svašta se događa. Dramatični mečevi, evo videli smo i prve produžetke i eto prolaza i Borusije među 8, među 16 najboljih. Ovo je bilo za osminu, 16 timova, 8 koji su prošli direktno, još 4, a već imamo novih koji su prošli ove kvalifikacije, to su Celtic, Lazio, Barcelona i Borusija. Vidjet ćemo ko je sledeći. Ćemo sutra znati, jer danas je prvi meč Kopenhagena. Teo Sander brani, što je zanimljivo, Dijks. A, ovo je stvarno zanimljivo da će Teo Sander, 19-godišnji. Dijks, Vavro, Kohlava, Želert, Falk, Matson, Klaesson, Larsson, Gonkales, Elionusi. Kažem, slaba tačka bi mogao da bude Teo Sander, stvarno nema Kamila Grabare koji je otišao u Wolfsburg. On je bio jedan od prvih transfera koji je dogovoren u letnjem prelaznom roku, još na kraj zimskog su ga završili, ali je ostao, izgleda u Kopenhagenu, pa je evo sada stigao u Wolfsburg, tako da je Teo Sander na golu. Na drugoj strani Meret, Di Lorenzo kao kapiten, to su reprezentativci Italije budući, Jesus, Ostigard, Olivera, Zambagista, Čisto, Lobotka, Raspadori, Politano, Kvaraskelija, Mere, Di Lorenzo, Raspadori, tri reprezentativca, Azura su u Napoliju. Tako da računa se, Napoli je završio ovu sezonu zadnju na 10. mestu, a pre toga je bio prvak. Sa prvog na deseto, dodali su jednu nulu na to prvo mesto. Eto šta im se desilo, koliko su pali. Klaesson, zato je Antonio Conte stigao da proba opet nešto, ali teško je očekivati baš titulu od njih. To su uradili, oni rade to jednom u 30 godina i to je njima dosta. 30-godišnja titula kao i to je to. Ali napada Napoli, možda bi mogu u Ligi šampiona nešto da uradi. Čaj uste. Se vratim u ovom meču. Lopta za Raspadorija. Giacomo, Raspadori. Giacomo, Giacomo. Blokira Dijks, odlično. Bolga Lobotke. Lobotka, zaustavlja ga Vavro. Inače, Zelinski je otišao već u Inter za bez odštete, što je vrlo dobar posao Intera. Raspadori, centar šut, Dijks opet interveniše, brani se na početku Kopenhagen, Klaesson do Mohameda Elionusija. Elionusi, pas za Rasmusa Falka, Denis Vavro, Viktor Klaesson, kako mu lobotka uklizava ovde, nema prostora da se šalje lopta, Klaesson greši, Di Lorenzo, jako smireno i lepo do Juana Jesusa. Raspadori, Giacomo, divno, Raspadori, nema Osimena u napadu da bi igrao Raspadori koji sada pada, ali faul nije, malo je previše odletao Italijan, znaju oni to da rade, ali sudija nije naseo, zaista Holanđanin je pustio da ne bude faul, što i nije bio verovatno. Matson, ma evo prilike, Larsson, pokušaj Jordana Larssona, 10. minut na Telia Parku, 0-0, Juan Jesus, Matias Olivera do Kviće Kvaraskelije, Raspadori, Giacomo u driblingu, kreće, sjajni Giacomo,
Ako nije offside, Politano nije offside, Politano pretero je Politano, Elias Gelert ga zaustavlja, Denis Vavro. Klason. Vavro, lopta sada Jordan za Larson. Jordana Larson, igra je rukom, izvinjao se Larson. Jenšče Juste, pas za Kvaraskeliju, Kviće je krenuo, ne da mu David Kohlava, njegov zemljak, odnosno, da, Gruzijac, David Kohlava, isto kao i Kvaraskelija. Larson, igraće zajedno na Evru, a sada su protivnici na terenu. Lopta kod Matisa Olivera, on je Uruguajac, vrlo standardan. Ostigard, Lobotka. Lopta kod Giacomo Raspadorija, opet ga zaustavljaju i to grubo. Stvarno su grubi prema Raspadoriju, možda treba nekad svirati faul za ovog čoveka. Lopta kod Matsona, Goncalves. Diogo Goncalves, kakva li je to karijera bila u najavi kad je bio u Benfici. Šansa! Ide Larson, šta? Diogo Goncalves kad je bio u Benfici, kakva je to najava karijere bila, ali karijera u padu. Nije otišao u Barcelonu kada je trebalo, bilo šanse za to i stigao je evo do ekipe Kopenhagena, ni najave da će igrati za reprezentaciju Portugala. Raspadori, šansa Giacomo. Giacomo, kako igra ovaj čovek, međutim Sander. Malo je i problema, Sander danas imao gotovo bez jednog pravog pokušaja, da vidimo kakvom se golmanu radi, s obzirom da ga nismo vidjeli u Ligi šampiona. Jordan Larson. Sjajno, Kamil Grabara. Pa ne mogu da kažem sjajno, imali su najgoru gol razliku. Ali evo prilike sada za Kvića Kvaraskeliju. Kvićo, 1-0, vodi Napoli u Telija, na Telija parku. Kvića Kvaraskelija u kontri, Napoli tanci vode. Mogu da se raduju, Kvićo slavi prvi gol. Evo imamo, divan pas i onda Kvićo Kvaraskelija to rešava. Teo Sander ovde nije mogao ništa. Potrudio se nekako Teo Sander da tu skrati taj ugao, ali nemoguće. Kvićo je gruzijski Maradona, kako ga zovu, ajde da ne preterujemo s tim, ali tako su ga neki navijači nazvali. Lopta kod Angise, Angisa, prelepo, 2-0, Zambo Angisa, možda Kopenhagenu preti katastrofa. Ali navikli su oni na katastrofe, jesu te tri pobjede ostvarili, to je dovoljno za prolaz, ali u pet mečeva svaki su gotovo deklasirani. Evo da imamo ovaj potez Zambo Angise, kakav potez, iz mesta je lobovao Teo Sandera, 2-0. Za dva minuta, dva gola, 20. i 22. Napoli sjajan, ne želi ništa da prepušta slučaju, niti da se opušta u ovakvoj utakmici. Prolaz u osminu je jako važan, ide Angisa, novi napad, Kopenhagen je potpuno pao, evo penala, da li će biti crveni karton, traže crveni da se pokaže crveni, crveni za Denisa Vavra, gotova utakmica za Slovaka. Vavro dobija crveni karton i sada je Kopenhagen pred katastrofom, mogu da kažem, Larson izlazi, ubačen je jedan igrač odbrane, čini mi se kod Danaca, ako ste... Ajde da vidimo ovaj penal, šutirat će ga Kvaraskelija, Kvaraskelija, gol! 3-0 vodi Napoli, Kvićo Kvaraskelija, da li ovo preti Kopenhagenu već u prvom meču? Prava agonija kao što su već doživljavali od Manchester City-a, od Atletico Madrid-a, od Bayern Minhena, od mnogih timova iz te grupe, ali su zato pobedili one tri koje je trebalo, Galatasaray. To sa puno sreće, protivnici su tad imali crveni i oni su dobijali dva meča na taj način. Elio Nusi, zaista ovaj meč postaje sada već pomalo i, pa ne mogu kažem dosadan, ali izostaće sigurno uzbuđenje u ovom dvomeču. 3-0 i novi naleti, napada Napoli, ovo je faul Napolitanu, nije čak ni faul. Goncalves, faul k
klasom. Brzo je Napoli dao tri gola i gotovo sve završio. Gelert. I taj crveni će sigurno uticati. Klasom. Može li šut? Može! Meret brani. Ostigard u skoku. Neverovatno. Do šansa gol. Gol sa igračem manje. Eto je Nusi 1-3. Da je Kopenhagen gol. Prava, pa mogu reći, pometnje u odbrani Napoli. Ovde je Meret odbranio. Ostigard izbio. Niko ovde ne reaguje. Neverovatno, ali eto. Primili su gol, potpuno nepotrebni igrači Napolija, ali imaju igrača više i 1-3 u Kopenhagenu. Kvaraskelija, Raspadori, Giacomo ide napred. Kvaraskelija pokušava dribling, nema prolaza. Magnus Matson. Pas za Klaessona. Elio Nusi, strelac gola, Klasson, Matson. Matson, dobar potez za Goncalvesa. Matson, solidan je ovo napad. Di Lorenzo, Ostigard, lobotka, pa odmah duga lopta. Politano, kako juri, Mateo Politao, ovo će biti žuti. Ako je, da, žuti karton. Za Eliasa Želeta, dobro je da danas nije bio zadnji igrač odbrane, bio bi crveni. Tako mi je delalo start. Politano izvodi prekid. Politano, preko gola, ali izgleda da je zakačila prečku. A nije toliko ni bitno, 1-3 je lopta za Tea Sandera. Da, zaista, Tea Sandera nema zašta kriviti. 19 godine ima, stao je na gol u važnom meču. Do tada Grabara branio, ali se naprimao golova, boga mi Grabara. Možda je i previše za tako kvaliteta golmana. Prvi golman poljske reprezentacije, Raspadori, velika šansa, kakav pas, velika prilika, o, promašaj Politana. Jako lep napad, jako lep napad Raspadori, Politano. Lepo što ovo dva Italijana iskombinovala preko gola Mateo Politano. Ali neće žaliti za ovim. Ipak imaju 1-3 igrača više, Angisa, dao je lep gol Zambo. U, kakav pas je ovo, Kvaraskelija, Kvića šutira, Sander brani, ali gol je. 4-1, Kvaraskelija, pa jako je ovo udarac za 19-godišnjaka, nema on snage da ovo zaustavi. Da je Grabara bio, verovatno bi odbranio, ovo je neverovatno da je snaga udarca bila, pa pogledajmo. Jeste odbranio, na ruci mu je bila lopta, on je skinuo tu loptu, ali nije mogao, pa u stativu je odbio u gol. 4-1 vodi Napoli, ovde se Kopenhagenu smeši, još jedna katastrofa. Kvićo se razigrao baš kako treba, ušao je McKenna, kad smo ono izmenu videli, štoper Scott McKenna, škotski reprezentativac, ne znam zašto nije igrao od početka, zašto je Vavro igrao, dobio je crveni Vavro i onda je zamenjen Jordan Lasso napadač, ali džaba je sve, igra Napoli mnogo bolje, Angisa, Raspadori, može li Giacomo, asistencija ipak, Politano, brani tamo sjajno, bravo za Tea Sandera, bravo za 19-godišnjeg Tea Sandera, ako nešto lepo danas smo vidjeli, eto, njegovu ovu dobru odbranu, Matson, ali dobro, bilo je lepih poteza od Napolija, ako smo lepo vidjeli šta od Kopenhagena, to je ova odbrana bila, Ostigard, Lobotka, Raspadori, Giacomo, kad krene ovako, ja ne znam, neverovatno kako ih prolazi, onda pada penal. Penal broj 2, može li Kviće da uzme loptu, da još jedan, bude četvorostruki strelac, gruzijski reprezentativac. Raspadori mu je namestio penal. Da li Kviće uzima? Sander je na golu, Kvićo. Za 4 gola, za poker, Kvićo, brani Sander, nema gola. Bravo Sander, sjajno. Sjajno, eto, Tea Sander brani penal, Kvići, Kvaraskelija sprečava ga za 4. gol.
To jest četiri je primio, ali četvrti Karaskeli. Lobotka, šansa. Teo Sanders se razbranio tek pošto je primio četiri gola, ali nije kriv stvarno ni za jedan. Bilo bi tu i više da nije njega, sjajna odbrana. Goncalves sad je ocenio prvi penal, nije mogao, ali drugi. Gakvićo nije prevario, kontra, evo šanse, evo šanse, Meret brani, brani italijanski reprezentativac. Dva minute je ostalo još u prvom poluvremenu. Goncalves, Olivera izbija. Goncalves, Dykes, Matson, okreće ovdje, dobra šansa, Meret brani. Alex Meret je 27-godišnji golman reprezentacije Italije, Goncalves. Verujem da će Donnarumma braniti na Euro, ali Meret će biti prva izmena za njega. Hohlava, centar, šut, šansa, bit će izgleda korner ako ima vremena. Tri je već nadoknađeno, bilo je dva u najavi. Ajde, pušta sudija još ovaj korner, mora tako. Ubače Goncalvesa, šansa Ostigard, mislim da je vreme da se svira, konačno kraj prvog dela, upravo 1-4 na Telia Parku vodi Kopenhagen, odnosno Napoli vodi protiv Kopenhagena, izvinjavam se, 1-4 na Telia Parku, mali broj udaraca što je zanimljivo, Kopenhagen 8, Napoli je samo 9 puta šutirao i dao 4 gola. Izgleda da Teo Sanders se nije proslavio kada ovako gledam. U, povređen je Juan Jesus. Biće zamenjen već na poluvremenu. Rahmani će u igru. Amir Rahmani je iskusni štoper. Tu problema neće biti. Zamena je dobra. 1-4. Kviće je i penal promašio. Mogao je da da 4 gola Kviće, ali nije uspeo Gruzin da pogodi. Teo Sanders je odbranio nekoliko teških udaraca, pa i taj penal. Evo prilike, nove, opasno, šansa, slabo za Mereta, korner. Pa Kopenhagen odigra neku akciju, ne mogu da kažem da su sa ovim crvenim kartonom baš samo za, da misle samo na odbranu, ali Meret dobro brani. Taj jedan gol jeste primio, ali nije to toliko ništa strašno. Kada se vodi 4-1, Raspadori, lepo za Politana koji gubi loptu i sada Klason. Klason, Viktor, lepo vraća za Rasmusa Falka. Klason, dobar je napad, odbrana na Napolije nije dobra, Meret je dobar, sva sreća. Odbrana Napolija je baš delovala sada, izgubljena u ovom trenutku, pogledajte, sam izlazi tamo. Na udarac, međutim, Meret ne dozvoljava gol. Raspadori. Klason. Možda centar šut neće, Goncalves, možda Klason može. Može! Rahmani skače. Borben Jangisa. Lopta kod Matsona, sjajan start Lobotke i sada kreće Matias Olivera. Dobar potez za Čajustea, ima Čajuste za Raspadorija koji je zaustavljen. Gelert, lepo se snašao. Klason, Falk. Falk, pas za Elionusija. Kakav start, bit će žuti karton. Ali nastavlja Elionusi. Čekat će kasnije, bit će karton kad bude završen napad. Šansa za Falka, Klason, udarac, Meret brani, ide karton za Giovanni Di Lorenzo, kapitena Napolija. Izmjena u Napoliju se sprema, drugo polovreme, stvarno Napoli ne deluje baš najbolje, tako reći. A evo, Osimhen će u igru, da vidimo koga menja Osimhen. Politana, ovo će biti sad zanimljivo, Raspadori ide na bok Osimhen u sredinu. So a personnel change then. Igrao Politano, bit će Viktor Osimhen, pojačava napad. Antonio Conte, kao da se to dešava. Iako vodi 4-1. Dobro, promašili su mnogo toga. Osimhen i zaslužuje da igra, ali nije, eto, krenuo od početka. Možda i dobro što nije.
jer ipak su ostvarili bez njega 4-1, a može i on naravno da da neki gol, što da ne. Kvaraskelija, opet greška Gruzina, on je sada dosta slab od onog promašenog penala, ne može da se poveže Kvaraskelija uopšte. Drugo polovreme Napoli deluje baš nekako kao da se orijentiše na odbranu, kao da nemaju više neke ambicije u napadu. Velika je ovo prednost 4-1, a međutim svako voli da pobedi što više i daje više golova, normalno, to je tako. Čajuste, odlično, jedan Čajuste, Osimhen, on je gladan golova. Osimhen, kakvi potezi, Osimhen, prečka, šansa, Anguissa, brani Sander, bravo mali. Sad je prilika Kvaraskelija, Kvičo, brani Sander. Neverovatni Teo Sander, daje Grabara, osto možda bi opet bila katastrofa kao i obično, ali ovaj put i penal i tri velike prilike Sander brani, to je koliko golova, to je bar 2-3 gola je odbranio, čista Kvaraskelija, šansa Dijks. Lobotka. Evo prilike, Di Lorenzo, ne može, ko hlavu da prođe, bit će korner za ekipu iz Napolja. Lobotka ide na Osimena, brani Sander, nemoguće, šansa, šta brani Sander. Oduševljenje, zaista. Iskreno sam oduševljen Teom Sanderom kako se razbranio. Kvaraskelija je tu kao. Pa i Kviću mu je sad pružio ruku, vidjeli ste, Lobotka. Evo lopte Osimhen opet, kakav je ovo pritisak, Kvaraskelija šansa, ide na Osimhena, McKenna izbija, Sander je stvarno nekoliko nemogućih odbrana imao i taj penal iz, kao da je zatvorio mrežu na 4 gola, što nije strašno s obzirom kako znaju da primaju protiv velikih ekipa, jedna od najslabijih gol razlika u Ligi šampiona, Kopenhagen, mnogi su ga ismevali, ali on je uradio 3 pobede kad je najpotrebnije bilo i sa 9 bodova stigao do ove faze, malo nesreće u žrebu, dobili su ipak jedan Napoli. I taj crveni, to je nesreća velika. Da nije toga bilo, evo sada prilike, Raspadori, može centaršut, može, šansa. Neće ovdje biti, ali dalje traje. Ništa, brani se futbaleri danskog prvaka. Falk, kažem danskog prvaka, ali Napoli koji je završio kao 10. A bio je prvak sezonu pre toga. Elionusi, Di Lorenzo ide na njega, ali ga pušta jer ima žuti. Ne želi da... E, sad je Di Lorenzo uleteo tu kako treba. Evo izmjene još jedne. Samo da vidimo ko će sada u igru. Izgleda da će Giovanni Simeone dobiti priliku. Tako je i Simeone zamenit će Čajustea. Osimhen ide na poziciju Čajustea u sredinu. Maltene, a Simeone napred. Inače, Argentinac je sin trenera Atletico Madrida, Simeonea. Da, naravno, Diego Čolo Simeone, njegov sin Giovanni. Otkupljen je u Napoliju, veruju njega u napadu, očigledno. I Antonio Conte ima poverenja. Doduše, ubacio ga u 70. minutu. Don Calves. Rahmani opet u skoku, prima loptu Kvaraskelija i pogledajte šta radi Kvičo. Kakav je ovo trg Gruzina, želi četvrti gol po svaku cenu svoj da da Kvičo. Evo centaršuta, ipak nije baš sve u njegovoj želji, ipak je centrirao. Lobotka, i da vidimo ko je igrao rukom. Lobotka je igrao rukom, tako je. 72. minut. Na Telia Parku i dalje je 4-1, mladi golman Teo Sander se toliko razbranio da je to neverovatno šta je sve odbranio u drugom poluvremenu, a i onaj penal u prvom Kviću Kvaraskelija. Zaista, rekao sam da bi on mogao da bude najslabija karika, izgleda Denis Vavro upropastio svoju ekipu tim crvenim kartonom. Simeone, šansa, gol, Zambo Anguissa, 1-5. 1-5, Zambo Anguissa, drugi gol Kamerunca.
Napoli sjajan, Kopenhagen nastavlja da doživljava agonije kako je i doživljavao, ali ta tri meča koja su trebali da dobiju, to su uradili, pobedili su Galatasaray, AEK i PSV, i to je bilo dovoljno da budu u 16-tini. Iako su deklasirani od Atletico Madrida, od Manchester City-a, od Bayern Minhena, od svih bukvalno tamo tih timova, Falk, udarac. Naprimali su se golova, Grabara se naprimao i otišao u Wolfsburg, tako, za 9 miliona. Theo Sander ga sada menja, vidjet ćemo da će dovesti u prelaznom roku novog golmana. Mislim da mladi Sander, iako je sjajno branio, još nije zreo za ovakve situacije. Šansa, ko hvala, ali oni neće imati više Ligu šampiona, tako da za Dansku ligu možda je i Theo Sander dobar. Dobar je i danas bio, stvarno jeste primio 5 gola, ali kad imate tako nekako nepovezanu igru, odbranu igrača manje i sve živo vas našlo, čovjek nije kriv, čak i odbranio bar 3 sigurna gola, ako je penal 1 i još 2, barem u drugom poluvremenu. Simeone, Lobotka, Falk, Matson, lopte kod Goncalvesa, Falk, još 10 minuta na Telia Parku. Napoli je sve završio već u prvom meču, nema tu dileme nikakve, samo da vidimo konačan rezultat. Kopenhagen se pokazao kao ne baš sjajan tim. A da, jeste, stvarno me čudi da su i prošli, ali kažem, odradili su ono što je trebalo. Znali su da će gubiti od velikana s kojima su u grupi. Lerager ulazi umjesto Magnusa Madsena. Znali su, ali znali su da treba da pobede Galatasaray, AEK i PSV. I to su uradili. Dovoljno je bilo Lobotka, ali ne može se, Napoli ipak jače kvalitete, to se vidi. I ovaj crveni karton i sve što ih je snašlo. Uglavnom, čestitke za Napoli, za njihovu igru. Kvića je dao 3 gola, ali on je gladan četvrtog koji mu je oduzet odbranjenim penalom Thea Sandera. Raspadori. Dobar potez za Raspadorija. Simeone, prelepo! Kvara Skelija do gola! Evo ga! 1-6, ipak četvrti za njega. Ajde, Kvićo, nek si dao. Žao mi je Thea Sandera, bio je blizu sada da odbrani, ali drago mi je zbog gruzina. Bio je jako blizu. Na ruci mu je bila lopta, malo na iskustva. Kvićo, 4 gola, Napoli 6 u Danskoj. Mogu li da obore onaj rekord koji su imali u Pragu? 7-0 je bilo u Pragu protiv Sparte u grupi. Mogu li to da ponove? 7 im treba, do duše, 1 su primili, to je ono što baš nije trebalo ni da se desi, ali nije toliko ni važno. Oni su sve završili i revanš će biti puka formalnost. Raspadori, evo lopte za Osimena, Osimen, Osimen, dobro, šansa, gol! Kvićo, Kvićo, 5 gola u jednom meču za Gruzina, neverovatno, kako je ovo uradio na kraju, još 2 je dao i sada je to već 1-7. Ekipa Kopenhagena je opet uništena, nije im prvi put, ali stvarno kako su uopšte prošli neki timovi koji bi Napoliju pružili žestok otpor, danas su ispali. A eto Kopenhagen koji nastavlja agoniju i u 16-tini finala. A eto tu su, pa sad možda i bolje da nisu kad ovako igraju. Ne znam da li se kaju što uopšte igraju. Simeone! Simeone, dobar potez, može li još jedan gol, Raspadori, Gelert je tu, neće dozvoliti mladi Sander,
Tri minute nadoknade, još možda ovaj napad, Dixi, to je to. Kraj agonije na Telia Parku, Napoli sa 7-1 putuje kući. Deklasirali su Kopenhagen. Kvičo ih je deklasirao i promašio i penal. Da nije bilo Sandera, oni bi opet dobili devetku. Ne daj Bože, 10 golova. 45-55 posle lopte Napoli, 17-15. E, što se tiče udaraca, to je neverovatno. Jedan, dva više samo za Napoli, a toliko golova. To je prosto neverovatno. E, ovako je išlo. 20. minut, Kvaratskhelia, prvi od njegovih 5 golova. Gruzijac u neverovatnoj formi. 22. Zambo Anguissa. I on je dao, čovjek, 2 gola. Zambo je dao 2 gola. Zatim 24. Vavro dobija crveni. Da agonija bude veća. Vavro je isključen. Zambo Anguissa. 22. I onda ide serija golova. Kreće Kvaratskhelia, penal 25. Zatim 29. Elio Nusi daje jedan gol za ekipu Kopenhagena. To je nevjerovatno, igrače manje uspeli su da postignu gol. Pa nije to tako baš ni loše, ali kad primite još posle, vidjet ćete šta su primili. Kvaratskhelia 37. Pa onda promašen penal u 43. za Kvića. Dva penala je bilo, jedan je promašio, Sander je odbranio. 43. Pa onda drugo poluvreme, Zambo Anguissa 74. I dva gola Kvića za kraj, 86. i 89. Neverovatno šta je Gruzija. Dobit će desetku, ja mislim, ako ne dobio, bilo bi pa baš nepravedno prema njemu. Da vidimo neke od golova. Pitanje, ovaj Anguissin prvi gol, odnosno drugi. Kako je lepo. Pogledajte kako je prebacio iz... Pa sjajno izveo ovo. Kvićin gol. A, iz penala nije ni bitno da gledamo. Ovo je 37. Ajde vidimo. Da, lepo ovdje Kvićo. Ovdje je Sander bio na lopti. Mislim da je mogao. Da li ćemo vidjeti kad brani Sander penal, nećemo. To Anguissa, njegov gol broj 2, Kamerunec, nije napadač, ali radio je posao. I onda evo golova Kviće, Simeone ovdje asistent, gol i još jedan za Kviće, asistent Osimen. Simeone i Osimen mu asistirali, sjajni Napoli, u punom parom ide u osminu. Ima naravno da odigra sutra taj meč koji neće biti toliko ni bitan, ja ne znam koga će to uopšte zanimati previše, vidjet ćemo. Napoli, Kopenhagen i onda kreće Villarreal, Liverpool, prvi meč na Dela Keramici. To će biti borba u odnosu na ovo što smo gledali. Pogledajmo desetka za Kvaratskheliu, pa normalno, zaslužio je čovjek da postoje više ocene, još i više. Devetka za Zambo Anguissu. Raspadori 7.7, 7.4 Lobotka. Rahman i Jesus nisu baš dobili dobre ocene, 6.1, Meret 8.3. Sve u svemu, zaslužena pobjeda, moram da priznam, ekipe Napolija ovako ubedljiva. A i Vavru da se zahvale na crvenom kartonu. Onda je sve krenulo u ovu agoniju koja možda se očekivala znajući Kopenhagen da kako igra ove sezone, ali oni su odradili ono što je trebalo. Prošli u 16. je sad ovdje, ne mogu dalje. Eto, Napoli je već večeras završio, on je siguran učesnik osmine, pridružuje se i Borussiji, i Celticu, i Laciju, Barceloni. Neće biti drame, bar u ovom dvomeču. Sutra, eto, jedno, pa možemo reći, opušten meč Napolija i Kopenhagena. Da, opušten meč nas čeka u Napoliju.
A onda jedan vrlo napet, rekao bih, možda u Villarrealu, Villarreal Liverpool i Benfica Atletico će biti jako napeto. Salzburg očekuje Real Madrid, pa Real jeste favorit, ali mislim da baš neće tako lako sa Salzburgom, ekipa koja je igrala jako dobro grupnu fazu. Eto, toliko od Lige šampiona. Dobili smo novog učesnika posle produžetaka, dva gola su dali, to je Borussia Dortmund, a ekipa Kopenhagena je deklasirana ponovo i to od Napolija, 1-7 Napoli odlazi isto već večeras. Nema, revanš će se morati odigrati, ali ne može ništa da se promeni. Rezultat je takav da je sve rešeno već u prvom meču. Možda će Kvici odmarati u revanšu, ko zna, vidjet ćemo da li će to Antonio Conte uraditi. Stvarno bi trebao malo i da promeni tim, da da šansu nekim novim igračima, jer Napoli može da odigra kako želi sljedeći meč. Svejedno je prošao već sada. Villarreal Liverpool će biti isto prvi meč. Imamo ovdje onda ostale još dva, Benfica, Atletico, Salzburg, Real, i onda znamo sve koji su u osmini. Dramatično je bilo, kažem, u Dortmundu, mnogo drame, ali ovdje u Kopenhagenu mnogo, mnogo loša igra, kao i obično Kopenhagen. Jedno, kažem, oni su stvarno uradili, pa mogu reći, jako pametan i dobar posao u grupi, jer su znali ako dobiju te tri utakmice da će proći, sve tri su dobili. I to dve, kada su igrači Galatasaraya i pre toga Ajka imali crvene kartone, su dobili po 2-0 i dobili su 2-1 PSV i dovoljno je. A naprimali su se golova. Atletico im je zabio 10, Madrid, a 9 im je dao City na Etihadu. Imali su gol razliku, to je sramota i da se pogleda, ali ajde samo da pogledamo koja je bila krajnja gol razlika ekipe Kopenhagena. 8-34, 34 gola su primili, niko nije primio toliko u Ligi šampiona i oni su kao takvi uspjeli da prođu sa 34 primljena gola na 8 utakmica. Neverovatno kakva. I evo sad još 7 su primili, pa dosta je više, deluju ko San Marino i Malta, ali imaju te 3 pobjede i onda su, eto tako, zahvaljujući tome, uspjeli da se plasiraju u narednu rundu. I ovo protiv Milana, bilo je malo tesno, boga mi, tu 1-3 su izgubili. Milan jeste tu imao malo problema, ali Milan je na kraju direktno u osmini, tako da za njih nije problem, trebala im je ta pobjeda. Onaj gol ga bije u 93. Prosto je nevjerovatan šta je Grabara primio. Ovo je mladi Sander se razbranio, sve je branio što je mogao, i penal Kvaraskeli, ali akcije su bile takve da je više bilo nemoguće šta uraditi, da je Napoli, pa mogu reći, razneo Kopenhagen. Nije to prvi put za Kopenhagen, Napoli nije prvi put da daje 7, to je već Sparti u Pragu uradio, tako da nije njima to problem. Idu dalje, sutra revanš bez ikakvog značaja, pa ćemo vidjeti šta će se tu dogoditi. Očekujem da Napoli promeni pola tima i da igraju igrači koji nisu danas igrali, da se i njima da šansa da pokaže šta znaju. Antonio Conte će sigurno to iskoristiti da da šansu nekim novim igračima, jer je već sve rešeno. Villarreal Liverpool na Dela Keramici bit će, pa mogu reći, vrlo uzbudljiv meč u odnosu na ovaj revanš u Napolju protiv Kopenhagena, koji prosto, eto, mora da se odigra samo zbog toga, inače nema neke potrebe veće. Svaka čast za Kvaraskeliju, njegovih 5 gola, 2 Angisina, 10 za Kvaraskeliju. Napoli fantastičan, Napoli ide bez problema u osminu finala. Može se to i naslučivalo, znajući Kopenhagen, ali opet sam mislio da će biti malo teže. Međutim, taj crveni karton Vavra definitivno je upropastio čitavu koncepciju ekipe Kopenhagena, koje žele postaviti na terenu i da budu bolji
nego što su bili. Eto, toliko dramatično u Dortmundu. Borussia ipak ide dalje nakon produžetka. Kopenhagen, Napoli. Napoli ide dalje nakon već prvog meča, jer je dao 7 golova u Danskoj i deklasirao Kopenhagen na Telia Parku.